Alo. Daj, ček. Moram ja prekinut poziv. Disconnected. Opet hoću. Connected, ništa. I 5%. Di ćemo? On igral se ne čuje. E da, mogu bi ovo napraviti tam dok mi... Ajde, skači, majstore. Šansu, i ti nećeš imat šansu. Evo, sad čujete malo da prodire vam bubnić, ali... Brzo ćemo mi riješiti taj problem, znači čekajte da sletimo. Evo ga. Već je malo blaže po vaše uši. Tako da ne morate se sekirat. Te ja na to koji mi trenutačno ne treba. Vidite vi ovo, vidite, haha. Gledajte Scar. Gledajte vi ovaj Scar. Ja ga mogu uzeti to kroz zidove da prolazi. Ko ja da njega? Sam nek pošalje kak se zove. Ne, nek on mene doda, ej. Da reci da ne mogu trenutačno. Oj, sam gledat. Ko igra? A, to si ti njel poslu. Ne znam, nek pokuša, ja ne mogu. Radi? We'll be right back.
6 live, najvratno igram protiv 3 tima. A i meni dosta laga ovak igrica. Jedan gledatelj ima, ne gledam ja. Sad je gledam. Sad imaš 0. Kaj 0? Imaš 2 like, imaš 3 like i 1 dislike. To me ti gledao. Znam. Znači u 6. live, ja nemam pojma di su oni. Tebi može. Kaj? Esta... Ma dosta ti live čeka. Sad dajem brzinu na vidi. Gle, vrtim u... Ja gle, stao sam protok u 200, vrtim i u 300, ono, i šteka mi live, ne kužim. I smanjil sam ono, znači stao sam na najmanje kaj mogu. U peta live još, joj. To čini mi se da je jedan okan. Pet piše, znači 4. Reci da je u zoni, je. Vidim lika, sad ne znam, on mene vidi. A neću ga gađati, nemam supresor. Dis, tu si negdje bilo. Kupa se na ono. U još 4 alive, 3 alive. Znaš kak mali krug. Dobro, dobro, može sad tiši. Jel ti gledaš live? Da, dosta live. Da, dosta live. A dobro, ti vidiš di sam ja. Glih! Šta je bilo? Ajde daj, pobite se. Ubili su.
vidio sam dvojicu. Ja na jedan smo. Viner! Viner! Viner, viner, chicken dinner, molim vas lijepo ljudi. Viner, viner, chicken dinner, kakva završnica, kakav potez, zadnji kill, jedan jedini kill, ljudi moji. Sam rekao da ćeš... E, ovo moramo skrinat i snimit zapravo.